Kada su letnje temperature oko 30 stepeni, biljke koje uzgajamo se dobro drže što se tiče gljivičnih bolesti. To nisu uslovi u kojima se razvija plamenjača. Ali sa promjenom usled kiše dolazi do povećanja vlažnosti i sniženja temperature vazduha. To su onda idealni uslovi za razvoj gljivičnih bolesti na biljkama. Posebno su osjetljivi paradajz i vinova loza koji obolevaju od plamenjače. Ali gljivična obolenja napadaju i druge biljke. Ono što moramo uraditi da bi ih zaštitili od bolesti i propadanja jeste prskanje. Evo nekih preparata koji su dozvoljeni u organskoj proizvodnji. Pišite u komentarima kakva su vaša iskustva, da li uzgajate biljke i koje preparate koristite za zaštitu od bolesti. Plavi kamen je efikasan preparat protiv plamenjače koji se koristi vekovima, naročito za zaštitu vinove loze, ali i povrća i voća. Koristi se za pripremu preparata bordovska čorba u kombinaciji sa krečom. Plavi kamen je toksičan. Ima karencu. To je period koji treba da prođe od tretiranja biljke do mogućnosti bezbedne konzumacije plodova. Ali kako je onda moguće da je plavi kamen kod nas dozvoljen u bioproizvodnji? Pa tako što on ne prodire u plod, nego se zadržava s polja i tako štiti biljku. Plavi kamen je bakarni preparat, a primjena bakarnih preparata je ograničena u organskoj proizvodnji. Karenca za paradajz je 14 dana, za stone sorte vinove loze 21 dan i za vinske sorte 28 dana. To znači da je bezbedno prskati paradajz plavim kamenom samo pre sazrevanja plodova, odnosno najmanje 14 dana pre sazrevanja plodova. Tokom sazrevanja i branja plodova koristit ćemo neka druga sredstva koja su bezbedna i nemaju karencu. Plavi kamen potencijalno može zagaditi vodu, zemlju i biti štetan za čoveka i životinje. Ako ga koristite, obavezno primenjujte uputstva za upotrebu, jer je to veoma važno za bezbednu primjenu. Bezbedni preparati koji se mogu slobodno koristiti u fazi sazrevanja i branja plodova su soda bikarbona i mleko. Naročito su značajni u toku sazrevanja plodova kod paradajza i ostalog povrća kada upotreba hemikalija ne dolazi u obzir. To su preparati slabijeg dejstva, ali ipak imaju efekat zaštite. Primenjivati ih treba češće, a preporučuje se jednom nedeljno. Nemaju karencu, pa znači da mogu da se beru i jedu, pa čak i odmah posle prskanja. Mi smo naravno primenjivali i ove preparate, a na koji način to možete pogledati u nekim od naših prethodnih priloga. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.